Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu Fona. U ovoj epizodi ću da igram igricu koja se zove Subway Surfers. Ja mislim da svi znate šta je ovo. Ovo je jedna od najpopularnijih igrica nekad bila, nemam pojma kakva je sada, ali ja sam se setio nje, pa ajde da počnemo. Ja sam igrao dosta ovu igricu, kao što možete vidjeti, evo koliko je ovo, 91.782.900 mi je ovaj rekord. Ali ja sam potpuno zaboravio kako se ovo igra, tako da aj samo da kliknemo, da počnemo. Ovo je kao neki božićni, kao specijal, to jest božićna je verzija igrice. Zato što je kao sada zima, pa nailazi. To jest zima je barem u trenutku kada snimam ovo, zato što nisam siguran kad ću da uploadujem, ali samo zato je. Ok, ja ovo, koliko se sjećam, daje dupli skor. Dobro. Ja potpuno sam zaboravio. Znam da ima magnet, ima, ne znam šta još ima koji đavo. Op. Ne mogu da setim. Znam da ima one cipele koje me nerviraju. Ključ, da skupimo ključ. Aj, skupimo ključ. Mada mislim da mi nije potreba, ne znam koliko ih imam uopšte. Dobro, sad sam propustio sve ove novčiće. Dobro. Op, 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 idemo. E, sad idemo. Op, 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 op. Šta je ovo? O, evo ga magnet. Daj mi to. Magnet skuplja svuda. Aha, dobro je. Dobro je znati. Da, već je isteko. Šta je bre ovo? Kakav je ovo magnet? Nije trajao ni 10 sekundi. Ili sam ga ja nekako poništio? Nemam pojma. U svakom slučaju, jako je kratko trajao. Op, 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 op. Dobro, već sam se malo... E, ovo ima. Ovo ne znam... Aha, da, ovo je samo... Samo skupljam ove gluposti. Dobro. To jest samo letim, to sam teo da kažem. Letim i skupljam gluposti, nema prepreka. Evo ga, još opet magnet. O! Ok. Učinilo mi se da mogu dalje da nastavim. Ajde igramo još, mislim šta, nisam ništa uradio. Ajde da probamo da naiđemo na ostale power-upove, da ih... Jer znam da ih da je bilo 4, ako se ne varam. A možda se varam. A ne, jao, da, u jednom trenutku su dodali... O, ok, neku misiju sam prešao. Evo ga, evo je ove, ajde, skupimo te cipele, mada oni mene strašno nerviraju, ja uopšte ne volim da ih uzimam, izbjegavam ih. Znaš što ovako kratko traje sve, evo već je isteklo ovo. Nemam pojma, ajde vidjet ćemo ovaj kako se zove, vidjet ćemo tamo u opcijama za power-upove. Master complete, šta sam uradio sada, ne znam ni šta sam uradio. Pick up two sneakers. E, dobro je da sam pokupio. Nisam ni znao šta je misija. Ne veze, nastavljamo samo dalje. Idemo. Ha ha ha, ha ha ha, ha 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 ha. Možda da napravimo malo... O, ne veze. Htio sam da kažem da napravimo malo drame. Da bude ovaj, to jest da bude malo dramatičnije. Da se čuknem. Još jedan ključić. Samo dobijem priliku da se čuknem. Idemo, op, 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 despoša. Za malo. Okej. Okay. Da, vidim, mogu na ovo da skočim. Ok. E, pa sad, što da mu radim? O, nice.
Dobro, evo ga ovaj kratkotrajni magnet. E, ne znam šta je. Op, op, okej. Okay. Žrtvovao sam se za ovog jednog pingvina. Boost, šta je boost? Aha, ove gluposti, dobro. E, pa o ovome pričam. Ja sam ovo sve unapredio bio u jednom trenutku. Imao sam ovo sve unapređeno. Da, 100% znam da sam imao sve unapređeno. Možda kad su updateovali igricu, onda su mi sve skinuli. Jer sam imao i više ključeva i više para. To sigurno znam. Dobro. Nema veze. Ajde sada, šta je top run? Okej. Okay. Dobro, ovo me ne zanima. Mi. E, da, imao sam i sve ove, čak i deo onaj moj, kojeg sam ja koristio. Ovo je ovde. Da, ja sam, e, ovog plavog, ja sam ovaj plavi robot uvek bio. Sad nemam. Znači, zeznuli su me, oduzeli su mi sve i uvek sam koristio ovaj deo, gde je. E, ovaj. Ovaj. Taj sam imao i taj sam uvek koristio. I sad nemam, sad moram opet da kupim. Koji smarači? I collect the world. Mislim, dobro, nebitno mi je zato što ja ovo ni ne igram, ali opet, nije fair. Ajde vidimo ove neke misije koje imaju da ih pređem. Complete six missions in one run. To je malo nemoguće. Dobro. Checking complete 5. Daj bre, ima li neka normalna misija? Šta je ovo? Complete 50 missions. Šta je sve ovo complete? 45.000 bez da promenim traku. Ajde pokušamo to. Šta znači ovo 1, 2, 3? Okej, okay, ovo možda bude izvodljivo. U stvari, ne, nema šanse bude izvodljivo. Baš zato. E, evo ga. Deda mraze. A, gde su mi patike? A, to je puta dva. Shit. Mislio sam da sam imao patike. E, zato ne volim da iskupljam. Zato što ne znam kad mi isteknu, ne znam kad nemam patike i sve mi ode. E, ovo. Bum. Ajde, najđemo na onaj magnet. Kad sam već utrošio tolike pare u njega, da imamo da li se isplati uopšte. Eno ga. I ovo, najjača kombinacija. Žum, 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 žum. I nisu skupio ni pingvina, ni magnet. Mamicu vam vašu. Dobro. Ja bih rekao da je ovo. Aj, kad umrem sada, tu ću da se ovaj kako se zaustavim. Mislim, zato što nema šanse pređem svoj rekord. To smo igrali nas trojica u kombinaciji jedno 3 sata, 3,5 sata, tako nešto. Tako da nema šanse ja sad sam to da uradim. Ali dobro, barem da vidimo dokle mogu da dostignem. Da li mogu da pređem prvobitni rekord današnji? Ne znam ni koji je bio, ali nema veze. Opop, ja sam da se čuje ova muzika, mislim. Ja sam je malo utišao zato što mnogo, mnogo odlači pažnju. Ne mogu da se skoncentrišem, da pričam. Uopšte. Za igru manje više, ali ne mogu ništa pričam i onda pravim pauze velike u rečenici. Evo, kao što sam sad uradio. Jeste, malo odlači pažnju. Malo više. Ne, što? Što uradi? Neću trošim ključe. Eto, dobro. Dobro. To bi bilo to. Da vidim
Čekaj, aha, i kupim još nešto, šta je jetbag da unapred, jetbag. Ja moram da kažem jetbag. Top run, da vidimo koji je, diamond? Aha, connection problem, okej. Okay. Ugasio sam internet da mi ne stižu notifikacije dok igram igricu, zato što mi to strašno nervira. Missions, show missions. Aha, vidi ovo što postoji. From mystery box, roll 30 times. E, ajde, to ću da uradim. Evo, sad ću se rolam još 10 puta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evo ga, 10. Malo sam se zabrojio. Roll 30 puta. Dobro. Uj, jo, čuknu se ja. Jo, slučajno se čuknu ja. Pingvin! Aj sad kad sam već počeo još jedno, ajde da je. U stvari ne, ajde ovako. Ui! Dobro, e da vidimo što sam sada uradio. Two character tokens from mystery box. Kako mystery box da uzmem? To ne znam ni sam. Shop. Starter pack. Mystery box. Few prizes. Aha, to se kupuje. A da, ja sam preko... Jo, pa čekaj, stani. Samo da vidim nešto za likove. Bila je ona ovaj, vanzem... Ja, vidi ti ovo. Pa ja sam svih 500 skupio. I to se sećam da sam, znaš koliko para utrošio u to samo da skupim svih 500 ovih. Tako da, ono, ja mislim, u stvari ne. Ja sam, ne sjećam se zašto sam prestao da igram, ovaj, ali... Al pokvareno od strane ovih što su napravili igricu. Sav progres su mi uništili. Sve sam ovo skupio. Sve ovo sam imao. I ovih 200 gitara. I ovo. Tri kape. Dobro, to nije teško. Ali sve ovo sam imao. Ovo ne znam šta je. Ovo nije bilo kad sam ja igrao. Ali i ovog robota. U njega sam utrošio tolike pare. Da bi otključio plavog robota. I sad ne mogu. Sad ne mogu da igram s njim. Ali dobro, nebitno. I ovako i onako neću igrati posle ovoga. Dobro, to bi bilo to za ovaj epizod. Ako ste novi, ako ste svidjeli, lajkujte i subscribeujte se. Također možete nas pratiti na ostalim društvenim mrežama. Svi linkovi su u deskripciji. To bi bilo to. Ja se izvinjam što je ovaj video ovako u portretu. Nije u landscape-u, ali što da radim, takva je igrica. I dobro. To bi bilo to. Igram nešto drugo u sljedećoj epizodi. Prijatno.